I pozdrav svima i dobrodošli u novi kripto video. Još uvek čekam da mi stigne mikrofon, tako da možda neće biti baš najbolji zvuk, ali mislim da će biti podnošljivo sveukupno. Hajmo danas da vidimo šta se radi u svetu Bitcoina. Pre nego što krenemo, naravno se zahvalimo ECD-u, kod njih možete kupiti proti Bitcoin, kupiti hardverske novčanike, imate tamo i edukaciju, sve vam je linkovano dole, pa ko želi nek proba. Što se tiče Bitcoina, kao što sam i pričao zadnjih par nedelja, i dalje stojimo u tom nekom nivou između 40 i 44. Nikakvih nekih posebnih promjena nije ni bilo zadnjih nekoliko dana. Dakle, i dalje situacija ipak dosta zanimljivija kod altova i obično ovakav chart bukvalno nas i tera na to da gledamo altove. A što se tiče altova, protekle nedelje i ono kad smo pričali zadnji put, Solana je bila tu, pa sam spomenuo onaj Radium i on je skočio ekstra, tako da čestitam svima koji su ušli, ali da, Solana se bori za 100 dolara i bit će vrlo zanimljivo vidjeti da li će uspjeti da probije. Trenutno deluje kao da je to vrlo, vrlo moguće, jer se još uvijek nije odbila drastično, znači ona je krenula ka 100, ali nismo imali neki veći sell-off, tako da i dalje očekujem da je moguće. Šta to znači? Nastavite da pratite Solana ekosistem i evo, možda vidite na kojem market capu odmah se ovdje pojavilo Solana ekosistem, pa ima tu svakakvih coina. Ono što je realno, što sada skače na Solani, svugdje je takva neka situacija, da puno skaču meme coini. Eto, obratite pažnju ako volite Steam, ja nisam neki fan toga, tako da ne pratim nešto meme coine, ali ko voli, eto, baš da rizikuje, ispratite mimove na raznim nekim chainovima. Također imali smo malo pomeranje Dot ekosistem, recimo Moonbeam i slične neke coine, koji će možda u slučaju, dakle, povratka nekog Polkadota opet skakati, tako da bolje pripremiti se unapred što se toga tiče. I vidimo, ovdje piše samo još 109 dana do halvinga. Sa druge strane, što se tiče ETF-a, imali smo neke vesti i neke promjene. Dakle, creation type se promijenio. Šta to znači? Ja hoću da kupim taj ETF share, to da bih uradio, morat ću da dam cash. Što znači da ja dam cash, a onda recimo BlackRock za taj cash kupuje Bitcoin i meni da ETF. Ovo može da bude komplikovano malo više njima, ali u suštini nama kao krajnjem korisniku je prilično jednostavno, platite u kešu i dobijete Bitcoin ETF share. Tako da to je to. Malo je drugačije za njih jer imaju dodatni korak, pa tu mogu malo da izgube, ali nama neće to nešto posebno smetati. Malo su ljudi ovdje počeli da paniče kao da li to znači da će sad BlackRock morati da kupuje Bitcoin, ono spot Bitcoin ili ne. Da, i dalje će morati da kupuje i da drži spot Bitcoin, tako da to je, ništa se tu praktično ne menja što se tiče krajnje najbitnije stvari. Ono što je također bitno, Bitcoin hash rate raste i stalno stižemo neki novi all time high. Imate naravno BRC20, celo to ludilo, dakle mnogo je povećalo fina Bitcoinu, mineri mnogo bolje zarađuju, tako da profitabilnost raste. Očekuje se i ETF i to je skakanje samo na gore. Naravno do halvinga, a onda 50%. Tako da šta se radi? Ovdje Arthur Hayes objašnjava praktično ovo što sam vam ja malo pre rekao. Imate i ovdje i generalno po Twitteru ta razlika između in kind i cash kada se uzima ETF. Također, ministarka, pazite ovo, spoljnih poslova Argentine kaže da ratifikuju i potvrđuju da se u Argentini ugovori mogu dogovoriti u BTC-u, što je generalno jako bitna stvar, jako dobra stvar za prihvatanje Bitcoina pre svega. Ono što također treba obratiti pažnju i što ja mislim da će se vrlo verovatno desiti, to je potencijalno veliki skok ETH-a, koji, prvo imamo ovaj update. Ovaj update će doneti dobre stvari za smanjivanje fija, ali i dosta veliko potencijalno smanjivanje fijeva na L2 mrežama. Tako da na crypto.com-u možete pročitati jako lep članak, onako dosta edukativan, tako da možete da istražite detaljnije i mislim da će to biti dobar update. Taj update bi trebalo da dođe januara, februara, pa imajte to u vidu. Iako recimo januara, neki analitičari očekuju januara da prođe Bitcoin ETF, sledeći na tapetu ETH ETF. Jedna druga stvar, znate da kad pričamo o skokovima, uvek gledam da nije samo jedna vest, nego da imate malo širi narativ, kao što kod Bitcoina imamo ETF narativ, imamo halving narativ, znači jedno na drugo se nadovezuje. I ovdje može da se desi slična situacija da imate ovaj EIP upgrade i posle toga potencijalni ETH ETF. Tako da, jako bitne stvari. Šta je još bitno da radite ovako ako nemate šta da radite, pogotovo preko praznika, pratite airdropove.
Ima na YouTube-u dosta kanala koji baš jure airdropove. Ja bih pre svega pratio YouTube kanale malo veće, jer na Twitteru ima odličnih tutoriala, ali mnogo ima fake svega i svačega, tako da opet gledajte da je neko ko je tu duže vreme sa koliko toliko reputacijom kada jurite airdropove, mnogo fake linkova ima, svačega ima, tako da obavezno dosta opreznosti na Twitteru, jer puno skema ima, nažalost, i on nije rešio te neke probleme. Tako da, drugari, hvala što ste gledali ovaj video, ako vam se dopao, ostavite like, pa se vidimo naravno u sledećem videu, ja se nadam uskoro i sa novim mikrofonom, tako da vidimo se.